započnete novu stranicu na Wikipediji, potrebno je da razumete strukturu članaka na Wikipediji. Oblik članka je važan. Dobri članci počinju uvodom, nastavljaju se imajući jasnu strukturu i završavaju standardnim dodacima poput spiska izvora i srodnih članaka. Dobri članci počinju kratkim vodećim odeljkom koji uvodi temu. Vodeći odeljak bi trebalo da stoji iznad prvog podnaslova i nije potrebno dodavati nešto poput naslova uvod. Paragrafi bi trebalo da budu dovoljno kratki radi lakšeg čitanja, ali dovoljno dugački kako bi se razvila misao. Predugačke paragrafe treba razdvojiti pod uslovom da su novonastali paragrafi i dalje usredsređeni na misao. Naslovi pomažu jasnosti članka i stvaraju strukturu koja se prikazuje u sadržaju. Izvesni neobavezni odeljci idu na kraj članka. Uobičajeni odeljci u dodatku u poželjnom redosledu su: vidi još, spisak po tačkama sa unutrašnjim vezama ka člancima na Wikipediji i kratkim objašnjenjem svake ako ono već nije očigledno. Reference. Literatura odelja koji služi za sadržaj koji nudi obilje srodnog materijala koji bi čitaocima mogao biti od interesa i mogao bi nekada poslužiti kao dodatni izvor. I na kraju, spoljašnje veze. Ovaj odeljak služi za spisak malog broja visoko kvalitetnih spoljašnjih mrežnih mjesta koji će čitaocima biti od koristi i koji već nisu korišćeni kao izvori. Pošto ste sada upoznati sa strukturom članka, pre nego što započnete da pišete članak, koristeći pretragu proverite da li stranica koju želite da pišete već postoji. Jedan od načina da započnete novi članak jeste da unesete ime članka koji želite da napišete u polje za pretragu i kliknete na dugme Napravi članak. Molimo vas da prvo pretražite Wikipediju kako biste bili sigurni da taj članak nije već postavljen pod tim ili nekim drugim sličnim imenom. Drugi način je da novu stranicu započnete prateći mrtvi link, to jest vezu koja vodi na praznu stranu i koja je crvene boje. Za kraj, treba da znate da Wikipediju možete uređivati potpuno ravnopravno srpskom ćirilicom i srpskom latinicom. Nikada nemojte uređivati Wikipediju ošišanom latinicom i nemojte mešati pisma unutar pasusa, rečenice ili reči.